Dobar dan i dobrodošli na još jedno druženje sa emisijom Ples No Stres. Znate koliko je sati, znate da je subota. Ja sam u jednoj od prethodnih emisija rekao kako bih vrlo rado menjao tri zime za jedno proleće. Volim proleće i ti isto, je li tako? Dobro, možete da iskoristite današnji dan da prošetate, da pročitate neku dobru knjigu ili da igrate pikado, ali mislim da ste na pravom mjestu kako biste naučili jedan novi ples. Tako je, a vikend je uvijek bilo pravo vrijeme za odmor, uživanje i opuštanje, a mi smo tu da sve to upotpunimo odličnom zabavom i da vas ponešto i naučimo. Evo, ako danas u emisiji jedna divna dama, pevačica, voditeljka bivše mis Jugoslavije, diplomirana pravnica koja se oprobala i u glumi, a kada kažemo loto devojka, svi naravno odmah pomisle na Suzanu Mančić. Suzana, dobar dan, dobrodošli. Izvolite, kako ste? Dobro sam. Dobro doputovali. Dobro doputovala. Da li biste vi menjali tri zime za jedno proleće? Ne bi. Ne biste? Ja volim zimu. Dobro, a da li biste vi nama moj rekli... Moj Grk meni kaže, gde sam tebe našao? Ti si sa severa. Ti si hladna žena sa severa. I ja volim zimu. Divno. A do kraja emisije ćete nam reći najvjerojatnije koja je to loto kombinacija za sljedeće kolo. Hoćete nam reći, molim vas. Dobro, razmislite, pa ću ja zamoliti naše gledalce da pribeleže to sve. Pa ko da odoli ovolikom šarmu, ve? Hvala vam puno. Za sam početak, ja ću vas zamoliti jednu vašu žutu minutu. Mislim, pesmu žuta minuta. Ako nije problem. Meni dođe žuta minuta da vidite šta se dešava. Izvolite. Hvala. Slušaj mene, lane moje, stvari stoje klimavo. Moje šanse da li postoje u ovo vreme blesavo. Neka Dunav ljubi Savu, voda mu se sletila. Ja za tobom gubim glavu, sve bi s tobom delila. I noć i dan, i javu i san, što poželim i novac i vlast i ljubav i strast, sve ću s tobom da podelim. Ma nek sam luda po hiljadu puta, ja ću tako i da ostarim. Kada mi dođe žuta minuta, ja uvek svoje ostvarim. Ma nek sam luda po hiljadu puta, ja ću tako i da ostarim. Kada mi dođe žuta minuta, i vlast, i ljubav, i strast, sve ću s tobom da podelim. Slušaj mene, lane moje, stvari stoje klimavo. Moje šanse da li postoje u ovo vreme blesavo. Neka Dunav ljubi Savu, voda mu se sledila. Ja za tobom gubim glavu, sve bi s tobom delila. I noć i dan, i javu i san, sve u trenu što poželim. I novac i vlast, i ljubav i strast, sve ću s tobom da podelim. Ma nek sam luda po hiljadu puta, ja ću tako i da ostarim. Kada mi dođe žuta minuta, ja uvek svoje ostvarim. Ma nek sam luda po hiljadu puta, ja ću tako i da ostarim. Kada mi dođe žuta minuta, ja uvek svoje ostvarim. I noć i dan, i javu i san, sve u trenu
Bravo, svaka čast, dobrodošli. Plesni klub Fiesta ponovo kod nas u studiju. Ponovo kod vas. Kako je? Dobrodošli. Odlično, kod vas uvek dobro. Želite, što ti pobegla od nas? Šta nećeš? Ja sam kod Karoline došla. Ajde, dobro, ja se izvinjam vas. Dve plavuši s jedne strane. Ja, dvojica, možemo samo se pozdravimo i idemo napolje. Je li tako? Da, mislim da će svi gledati samo. Od prošle emisije, samo gledati njih dve, pa neće gledati niko u nas dvojica, to je sigurno. Od prošle emisije do danas, prošli put smo naučili šta? Lambadu smo učili, bilo nam je super, išlo nam je lako. Mi smo sad profesionalci, pa možemo nešto malo teže, misliš da ovo teže? Pa koliko sam ja sad uspjela? Čača je lagan, neće biti problem. Dobro. Neće biti problema, jedino ako ono zabacivanje nogu, to mi se sviđa, jako mi se sviđa. To sam i ja naučio. To moram da priznam, vidjeli smo od Suzane Mančića. Stvarno, svaka Suzana, dali ste novi korak. To, odlično, dobro, dobar korak. Vama sad treba da, u stvari treba da vas najavim i da kažem da bi trebali da vam pokažete prvi deo koreografije. Tako je. Je tako je, Mihajlo? Da. Hoćeš pokazati, objasniti. Naravno, nego šta. Prvi deo, ali polako. Krenut ćemo polako, baš. Pa... Izvolite. Baši. Ajmo. Idemo, može, muški će stati iza mene, devojke iza Karoline, moje lepe asistentkinje za danas. Može, radit ćemo ča-ča-ča. Ča-ča-ča je jedan od najpopularnijih plesova na svetu. Vrlo lagan, tri brza koraka i dva, tri spori. Idemo, tri i ča-ča-ča, dva, tri, ča-ča-ča, dva, tri, ča-ča-ča, stop. Ok, radit ćemo još jednom. Evo, priključila nam se i Suzana, to je baš lepo. Pa zbog toga, ča-ča-ča, rekli smo još jednom. Nije težak ples, radit ćemo samo šase koji se sastoji od tri koraka, napred, nazad i u stranu. Ajmo da probamo. Tri i ča-ča-ča, dva, tri, ča-ča-ča, pa isto to u stranu. Ča-ča-ča, dva, tri, ča-ča-ča, dva, tri. Nije teško. Kroz dva koraka možemo uvek i da se okrenemo, vidjeli smo kako to devojke lepo rade, pa ćemo da probamo još jednom. I ča-ča-ča, dva, tri, devojke u okret, dva, tri, ča-ča-ča. I evo ga, Suzanin korak, idemo kolena gore, dva, preko i tri, u stranu, ča-ča-ča. Evo, ovo bi bio prvi deo koreografije. Možemo još jednom da probamo, pa ćemo na muziku. Tri i ča-ča-ča, dva, tri, ča-ča-ča, devojke okret, noga gore, dva i preko, ča-ča-ča. Lagano. Možemo da probamo na muziku. Jedan, dva, tri, ča-ča-ča, dva, tri, ča-ča, okre, dva, tri, gore noga, hop i preko, ča-ča-ča. Još jednom, jedan, dva, tri, ča-ča-ča, dva, tri, okre, devojke, dva, tri, gore noga, hop i preko, ča-ča-ča. Bravo. Fino, videli smo ovaj prvi deo koreografije. Ja ću da im dam aplauz. Ti ćem da daš aplauz i ja ću da im dam aplauz. Ja ću se, pored moje drugarice Karoline, ne namesti imati. Zoli, ja ću malo da porazgovaram se. Znači, i Suzana vam se pridružila, Suzana, svaka čast. Jedan aplauz. Super. Željka, ti sad imaš da pitaš nešto, Mihajla, molim te, ja ću da ćutim. Kada spomenemo ples, sinonim je fiesta u Srbiji. Da sam u pravu. Ja se nadam. Koliko truda, rada i vremena i svega je potrebno da bi se stvorilo jedno takvo ime i toliki uspeh? Pa dosta truda i rada je uloženo u to, ali ništa nije bilo teško s obzirom da je uz to i zadovoljstvo, a da sve to kod nas ide brzo i nije teško, videli ste upravo sada. Naravno, i sada ćemo da učimo drugi deo. Drugi deo koreografije, da... Ti ja ćemo naravno, malo iza. Da malo bolje vidimo, ja to tako kažem. Znaš, vaše je mnogo, hvala Bogu, to se tako kaže, nego... Znaš, kad se vi svi skupite tu na jedan deo, onda mi ne vidimo ništa šta ko pokazuje, pa odnode se mnogo bolje vidi. Ok, može. Izvolite, pokažite nam drugi deo koreografije. Hoćemo, ajme da stanemo u poziciju gde smo završili. I sada ćemo da... Iskoristimo jedan mali korak iz plesa koji se zove twist, a malo pre smo videli onaj Suzani, jel tako? Sad ćemo da ga provežbamo malo. Radimo jedan kick preko, dva, iza noga, tri i krećemo u twist. Korak, gore, korak, gore. Eto ga, još jednom. I šut, iza, hop, gore. I nastavljamo ča-ča-ča u stranu. Ča-ča-ča, okret znamo. Dva, tri, ča-ča-ča, imamo otvaranje u stranu, dva, do noge, tri i odemo
od partnerke, ča, ča, ča u stranu. Okret, dva, tri i naravno da se uvek vratimo našim lepim damama. Još jednom, ceo drugi deo, idemo i šut, hop, iza, gore, hop, gore, ča, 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 okret i ča, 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 promenada, hop, ča, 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 okret i kod partnerke, hop. Ok, probat ćemo uz muziku, naravno. Jedan, dva, tri, ča, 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 šut, iza, hop, gore, ča, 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 okret, ča, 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 promenada, ča, ča, hop, dva, tri, ča, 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 još jednom. Jedan, dva, tri, ča, ča, hop, dva, iza, hop, gore, hop, i ča, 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 okret, promenada, dva, hop, ča, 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 okret i do partnerke, bravo.